Zdravo svima, evo mene ponovo u drugom videu isprobavanja slatkiša na mom kanalu. Danas imamo neke nove slatkiše koje sam jedva čekala da isprobam. Izvinite na mom izdanju, nisam baš nešto reprezentativna danas, međutim ovi slatkiši mi toliko dugo stoje i ja više ne mogu da izdržim da ih ne isprobam, tako da danas snimam ovaj video jer stvarno više ne mogu, zato što mi je sve preinteresantno i jedva čekam da probam. Ukoliko niste pogledali prethodni video isprobavanja slatkiša, ostavit ću vam link u opisu ovog videa. Ja se jako radujem ovim videima i obožavam da ih gledam, tako da ovoga puta imamo više slatkiša. Prošli put smo imali 3, sada imamo 5, dakle kao što sam i obećala, povećala sam broj slatkiša. Tako da ne dužim sa uvodom, imamo ovdje puno posla, tako da možemo da počnemo. Prvo želim da isprobam dve stvari od Milke koje prvi put u životu vidim i to mi je mama našla, tako da njih ću prvo. Dakle, prva stvar od Milke koju prvi put vidim jeste ova kao napolitanka, dakle jedna samo, kao što možete da vidite, vafelini. Piše, dakle, izgleda ovako, 31 gram, ali to nije bitno. Dakle, ona je kao sa Milka čokoladom i to me sada jako zanima. Ja ovo prvi put u životu vidim, pišite ukoliko ste ovo probali. I pišite mi za sve ove slatkiše koje vidite ovdje da li ste probali ili ne. Moja se malo razgrejala zato što sam je našla na trafici, međutim neće mi ništa smetati. Evo da vidite kako izgleda kao obična napolitanka, tako da možemo da probamo. Baš je preukusna i prepune file, kao što možete da vidite. Ovo je predobra napolitanka. Bukvalno osjeća se na čokoladi, samo čokolada i ova kao hrskava korica, fenomenalno. Dajem kao i uvek ocene od 1 do 5 i ovo je čista petica. Jeste malo, kako da kažem, skuplja za jednu napolitanku. Ova samo jedna napolitanka je, mislim, 40-45 dinara. Što ako uporedimo, za koliko možete da kupite cijelo pakovanje napolitanki, to je malo više. Međutim, vredi svaki dinar, ukus je fenomenalan, tako da ovome ću da dam čistu peticu. I samo da uzmem malo vode da popijem da mi ne bi ostao ukus od ovoga. Tako da možemo da pređemo na sljedeći slatkiš. Sljedeći slatkiš je također od Milke, u pitanju je Milka Leo. Dakle, ovo je nešto kao na foru onog kao Kit Kata. Ovo isto također nisam probala, niti sam vidjela, ovo mi je mama našla u nekoj prodavnici, niti znam koliko je koštalo, niti bilo šta, tako da idemo i ovo da isprobamo. Ovo je isto neka fora kao i ovo keks, napolitanka i tako to. I pretpostavljam da će mi se ovo svidjeti. Evo kako to izgleda. I ovo mi se malo razgrejalo, ali nema veze, dakle uzet ćemo jednu. Da, isto je na foru kao neke napolitanke, verovatno ima sličan ukus kao ova prethodna. Evo ovako izgleda, kao što možete da vidite. I ovo je fantastično. Sličan ukus ima, dakle, ova čokolada kojom je punjeno ovo i kojom je prelivena je bukvalno ista. Ovo je bukvalno fenomenalno. Preukusno je, nemam komentar uopšte, i ovo je također čista petica. Bravo za Milku, definitivno što je izmislila ovako nešto novo, jer stvarno uvek cenim kada se neko trudi i izmišlja neke nove slatkiše i povećava svoj asortiman, a ja sam veliki ljubitelj slatkiša i Milke, tako da meni su ove dve stvari od Milke definitivno top. A ukoliko ste ovo probali, obavezno mi pišite u komentarima, ja nisam do sada. I da spomenem još jednom, ovo je baš na foru onako Kit Kata, ima vrlo sličan ukus. Tako da idemo sljedeće. Sljedeću stvar koju također nikada nisam probala jeste ovo. Ovo piše kao Maltesers, ja ne znam kako se ovo čita, ovo su neke kao kuglice. Mene ovo podsjeća iskreno na kao neki čoko smoki. Eto tako mi izgleda. 37 grama, nije nešto ni skupo bilo, nisam sigurna ni koliko je bilo, tako da idemo to da otvorimo. Nikad zaista stvarno ovo nisam probala. Vjerovatno većina od vas jeste, da, bukvalno kao neki
Evo kuglice koje su unutra, pretpostavljam, kao smoki, onako vazdušaste, a prelivene su čokoladom, tako da možemo da probamo. Da, bukvalno su kao smoki. Evo ima i neki sa kojih je spala čokolada. Unutra je neki keks, kao što možete da vidite. Što se mene tiče, pa može da bude ocena 4. Nemam nikakvu specijalnu zamerku, ali nije mi nešto sada spektakularno, ali 4 super ocena, tako da, eto, ovo od mene dobio 4, ja bih ovo jela, iskreno, meni je stvarno cool. Ostale su nam još 2 stvari. Imamo jedan 7 Days croissant koji izgleda ovako, u pitanju je sa komadićima keksa. Ja sam pre probala onaj sa Oreom, međutim ovaj drugi nisam, tako da ćemo njega zajedno da isprobamo. Ja obožavam 7 Days u svakom obliku i mislim da će mi se ovo 100% dopasti. Tako da sad ćemo da vidimo. Evo, dakle, običan croissant. Sad ćemo ovako da ga prelomimo na pola da vidimo taj presek. Da, evo, kao što možete da vidite. Klasika, i sada ću ovo da probam. Sigurno će mi se dopasti, nema sumnje uopšte. Jedino što uopšte ne osjećam taj keks unutra. Aha, evo ga. Da, bukvalno običan onaj 7 Days čokoladni, samo što imate kao mrvice keksa unutra. Ovo od mene čista petica. Ja 7 Days definitivno obožavam, tako da ovo je top. Imam još jedan ovde. Naravno, ja 7 Days, kao što sam već rekla, obožavam, tako da to je super. I idemo na poslednji slatkiš. U pitanju su Jaffa napolitanke, kao što možete da vidite. Prošli put smo imali Jaffa brownie, sada imamo Jaffa napolitanke sa belom čokoladom i šarane sa crnom čokoladom, tako da ćemo sada to vidjeti. Ovo nisam sigurna da li će mi se dopasti ili neće, jer ja iskreno nisam neki ljubitelj bele čokolade, više sam ljubitelj crne, ali možda me ovo oduševi. Dakle, vidjet ćemo. Napolitanke su prelepe na oko, kao što možete da vidite, ovako izgledaju. I sad ćemo da vidimo kakvog su ukusa. Odlične su. Bez obzira što su sa belom čokoladom, odlične su. Mogu da kažem to. Stvarno su ekstra. I ovo mi je čista petica, fenomenalno. Mada i ovom bi dala onako, šta znam, 4, 5, zato što ono, uopšte nemam nikakvu zamerku, tako da ne znam što sam dala 4, ali tako 4, 5, stvarno je super i ovo. Kažem baš 4 zato što mi nije sada nešto spektakularno. Tako da, Jaffa napolitanke je čista petica, tako da u ovom videu su mi se izgleda svi slatkiši dopali. Vi mi pišete u komentarima da li ste vi probali nešto od ovih slatkiša i kako su se vama dopali. Obavezno mi pišite predloge u komentarima koje biste to slatkiše meni preporučili da probam. Pratite me na društvenim mrežama, obavezno svi linkovi su vam u opisu videa, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!